Jedna od većih građevinskih investicija grada u ovoj godini je uređenje dvorišta stambenog bloka u ATP naselju, odnosno u ulici Stevana Sremca, koja je vredna 13 miliona dinara, kaže za televiziju Pirot Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Ovo dvorište nije uređivano decenijama, te će ovom rekonstrukcijom dobiti sasvim novi izgled. Trenutno se radi na uklanjanju stare betonske asfaltne podloge, sve ono što može da se iskoristi kao su ove granitne kocke, betonske žarenjere i slično, i višnjaci, koliko ih bude bilo, pažljivo će se skinuti i otpremiti u dvorište komunalca koji će kasnije to upotrebiti na nekim drugim lokacijama. Nakon tih poslova sledeće zemljani radovi, tamponiranje ovog prostora kompletno i na kraju asfaltiranje, inače bit će asfaltirane ulice, a kolovoz, a na parking mestima i na pešačkim stazama biće postavljen behatom. Također radit ćemo zamenu vodovodne mreže, ugradnju kišne kanalizacije, novu javnu rasvetu i na kraju bit će mobilijara i novih zelenih površina. Komunala će zasaditi novi drvored i ostaće ona zelena površina tamo u onom delu pored semafora, tako da, kažem, vodili smo računa o svim tim detaljima i nadam se da će meštani pre svega ovih zgrada ovde biti zadovoljni. Ugovoreni rok je 45 dana, radovi su krenuli prošle nedelje, juče se nije radilo zbog kiše, danas, evo, kao što vidite, i uprkos ovom hladnom vremenu se radi, tako da ja verujem da će firma Drumovi AID, koja inače izvodi radove, uspeti da završi ovu investiciju u predviđenom roku. Ističe da kada se završi projekat, javno preduzeće Komunalac i nadležne službe gradske uprave treba da definišu režim parkiranja. Od ostalih projekata u ovoj građevinskoj sezoni predstoje ugovoreni poslovi u selu Obrenovac, Velikom Suvodolu, kraku ulice Kapetana Karanovića. Uređenje ulice Gavrila Principa u naselju Tanasko Rajić, tamo se uređuje 350 metara i trotoara i kolovoza sa zamenom vodovodne mreže. To je ono što prvo sledi. Usledit će vrlo brzo početak radova, takođe postupak tenderske procedure pri kraju, uređenje prostora, odnosno ulice Save Kovačevića, od novog kružnog toka kod ulice Milove Manića pa do Pešačkog mosta, nastavak investicije od prošle godine. Trenutno pripremamo izmenu projektne dokumentacije, s obzirom da je proteklo nekoliko godina od izrade projekata, ukazuje se potreba za revidiranjem zbog porasta cena materijala i drugih inputa. Radimo, dakle, izmenu projektne dokumentacije za ulicu Dragoljuba Milenkovića, potez od gimnazije do ulice Stevana Sremca, gde će se raditi i trotoari. Takođe, ulice 8. septembar i 46. divizije, gde će se raditi kompletno uređenje i kanalizacione vodovodne mreže i saobraćajnice i trotoara. Završena je i javna nabavka za letnje održavanje puteva vredna 125 miliona dinara, kaže Svilarov, dodaje da se sa ovim poslom kreće sredinom maja.